Na poziv našeg prijatelja Dragutina Ignjatovića, došao sam u Modriču da snimim razgovor sa porodicom Paljić. Naime, devetočlanoj porodici Paljić je potrebna pomoć dobrih ljudi. Kako je rekao pred našim kamerama Dragan Paljić, godinama su stanovali u tuđim kućama i plaćali kiriju kao i dan danas. Podigli su kreditna sredstva, kupili plac i započeli gradnju svog doma. Obzirom da su minimalna mjesečna primanja, potrebna je i pomoć dobrih ljudi kako bi ova porodica u što kraćem vremenskom periodu uselila u svoj dom. Dragi prijatelji, mi smo došli u opštinu Modrića na poziv našeg prijatelja Dragutina. Dragutine, dobar ti dan i evo hvala ti što si nas pozvao da napravimo ovu priču, evo, koju trebaju da vide naši gledatelji. Dobar dan, hvala vama što ste došli, što ste odazvali i dobro nam došli. Spomenuli ste neku porodicu, pod kirijom žive, možete li nam malo više informacija reći o čemu se tu radi? Mogu, da. U pitanju je porodica Pajić, koja je stvarno posebna porodica. Za mene u Modriči su pod kirijom i vrijedni su, bore se, hoće da radi. Upravo skupli ovaj godini plac i počeli su izgradnju svoje kuće, što je nemoguće da uradi za par godina, pa bi malo pripomogli koliko možemo sa materijalom, sa majstorima, pokušat ćemo naći neke majstore koji će raditi besplatno. Evo da se malo osvrnemo na vas, vi ste putem društvenih mreža zaista pomogli dosta porodica koje ste zbrinuli. Je li je to neko udruženje, je li to samo inicijativno, ili je to dobra volja? Šta je pitanje? Mi smo kao neformalna grupa građana, mada većinu poslova radim sam. Imam Facebook grupu Jedni za druge i tu prikupljamo donacije za pomoć bolesnim prvenstveno i onda ostalo porodicama koje imaju mnogo djece, četvero i više, sa socijalno ugroženim porodicama i tako. Predlažem da krenemo prema ovoj porodici, evo da saznamo njihovu priču. Može. Dobar dan. Dobar dan. Ajde, redom ćemo. Ja sam Ado, tata Brade. Ćao. Kako si ti? Aleksa. Dođi, Gabriela. Dobar dan. Ado, tata Brada. Dobar dan, gospođo, kako ste? Stane gore na spratu. Evo ovako, mi smo došli, odnosno, evo, na poziv našeg prijatelja Gutijeva. Tako Guti. Tako ga svi znaju. Naravno. Evo, možete li nam reći o čemu se radi pod kirijom? Evo, čuli smo u uvodnom izlaganju. Da nam malo vi ispričate. Pa znaš kako, živim pod krivom kao postanara, tako jednom dana što razmišljali smo, ne mer se čita želi biti postanar, pa smo odlučili dignit kredit, kup se plac da počnemo praviti neke kuće, pa smo tako i to realizovali, uspjeli smo, kupio sam sve plac i počeo sam nešto da pravimo, uspio sam, znači, teme sa auti, sad se u toku je cokla, radi se, ako Bog da brzo si na auto, ja mislim u sutra će vrijeme, tako, uz pomoć prijatelja i nekih organizacija, humanitar je jedne od njih je Nemanjčisti Čina i tako, znači, Rado vidu koliko se more, skupo je sve, ali sutra će se da se nalije, pa to je, za sad je toliko, pa vidit ćemo dalje koliko bude se mogu, ako bude neko još pomogu, bit će bolje, bit će brže, nadamo se i tako. Koliko vas ima? Pa ima nas devetero, ima sedmero djece, znači od čega je šestero maloljetnih, troje školaraca, troje su ovi mali i tako, evo vidite što kaže, tu su. Mašao, nek su zdravi i živi. Ma normalno. Evo ja predlažem da mi sjednemo pa da nastavimo razgovor. Čisto da nam je vakti. Naš gospodin Ignjatović da nam bude u kadru. Može. Čuvaj, sine. Slavica, u kuću. Ona je veze, znam, zbog dijeta izići, ona nije problema. Ono što je najbitnije je
da bi oni nastavili dalje, znači potrebna su, jeli, dalja sredstva, tako? Pa ja, znaš kako, skupo je sve financijski, treba, ali bitne materijala, popet će se nekako obezbijeti za radove, malo ovako, malo onako, skupo je jednostavno za nas sve da se pravi, ali, bože moj, šta ćeš? Kažu, izabrao se najgorije vrijeme, a kaj neka se mora početi, šta je tu? Pa, naravno. Dođi. Tako da je ti Dragutin često puta mi pomagao u nekim stvarima, ovaj, pa još riješio opet da pomogne, kaže, et, došao je, sam se ponudio, što kaže, ovaj, on to vidiđe šta ima, on tako dođe i... Ok, hvala vam puno, et. Ja se nadam da će se evo, uskoro i taj problem riješiti, evo, bitno je da se krene, ko što kaže, od nečega. A vidim da ste veliki borac. Pa šta će, znaš kako radim ja za minimalnu platu, znaš, ovaj, tako da je teško od minimalca živjeti, ovaj, a gdje je nešto graditi, ne možeš se preživjeti, a gdje da se gradi, pošto sam i pod kirijom, ovaj, da, tako da šta ja znam, nadam se će jednog dana i to riješi se, da se neće biti čita život pod kirijom, ovaj, ide nešto krenulo, što kaže, već izišlo iz zemlje, vidi se drugačije, da je ovaj, doći do ploče, do nečega se počne zidati, drugačije će biti, valjda će krenuti, šta ja znam. A inače ste iz Modriče, jel tako? Tu smo, pa ja sam inače iz sela Skipovca uzgor došao, što kaže, do selu, ali tu sam 20 godina, u Modriči sam već i više, u stvari 30 pa et, godina, pa tako tu smo, budemo, u Modriči smo. Da. Što se tiče porodice, evo već sve znate, imaju 7 djeci, bori se, radi, znači kogod može pomoć, ostavili bi broj žiro računa, mogu se javiti na grupu jedni za drugi ili na profil Dragutin Ignjatović Guti, znači broj telefona ćemo isto ostaviti, kogod kako može pomoć, gledat ćemo čak i neku akciju da ljudi iz Modriče okoline da pomognu na nešto da odrade, zidanje akciju, nešto kad bude, uglavnom šta god, materijala, šta god da im skupimo, 1000 maraka bit će za ovaj. Da. Ma ja dobro dođe svaka to, marka ovaj, uz pomoć svojih prijatelja. Šta ja znam, znaš kako ovaj, poteško je malo samostalno da nas ovaj, nešto ostvari, ali bože moj, i ovo samo ostvari došlo uz pomoć prijatelja i svega toga, te organizacije humanitarni i tako, šta ja znam, ali dobro, nadam se da će ići dalje. Krenuo je što je najbitnije pa... Koliko otprilike, koliko sredstava vam otprilike vam je potrebno, imate li podatak? Pa nemam ja sad to, šta ja znam. Nisam ja to sad nikad okvirno išao. Ovaj. Sve cijene se mijenjaju. Tako cijene se mijenjaju, cijene se velike, ali... I kuću su ovaj, morali malo širu zato što ima puno članova. Malo sam već započeo kuću da to bude malo, da imamo svi stoji, da imaju djeca sobu, da imaju nešto, kažu mi ovaj, što se toliko započeo, pa moram. Znam je da imamo ovaj... Da imamo prostorija, pošto ima nas dosta, ne možeš napraviti ni malo nešto, moraš napraviti malo da to ima. Da, ipak ne imamo gdje biti. Koliko ste rekli, 9 članove, tako? Ja. Mašala. Pa znate kako, što god se dobije, dobro dođe, znači sredstva će biti uložena, ne traži niko pare, daj ti meni pare u ruke, daj mi materijala, obezbijedi ovaj, nađi majstora, nešto, bilo šta dođe, ako možeš nešto pomoći, svaka pomoć je dobro došla, razumije, znači ovaj... Tako, šta ja znam. Nadamo se da će i država, opština se neko malo svijestati pred izbore, isto ovaj, mnogo se baca pare u predizbornu kampanju, nadam se da se neko da, sjetiti, pogotovo, da se reklamira na ovaj način da pomogne ovoj porodici. Nekako to je baš i prioritet bi bilo da kažu. Pa znaš kako, svi kažu, treba, nas je što više djece nestao, et, kaj treba pomagati, et, evo prijuke da pomogu na koće, ako mogu, koji imaju snage, šta ja znam. Znaš kako? Bobo mafine. Vidit ćemo što kaj pred nama je, do duše nisam ja puno išao nikoga molio, ovaj, spremam se da... Ma smiješ, kako ne smiješ sine, samo jedete. Ovaj, vidjet ćemo što kaj, ja se spremam sada, ovaj, došao sam dok sam mogao s ovim sredstvima svojima. I s pomoć stoji, pa vidit ćemo. Ja smijem njih snimiti. Kako ne smiješ njih slobodno? Pošto sam maloljetni. Ma smiješ, ne smiješ. Nema problema nikak. Ništa. Ne možeš drugačije kakoš. Ovaj. Prelijepi su. Vid mali. Kako se ti mala zoveš da kažeš? Tabica. Kako? Tabijela. A ti si najslađa. A beba se zove Georgina. A ima još jedna. Ja mala bebica sad, sad bila supruga sa bebu. Beba od 3 mjeseca ovaj. Prezlati su.
Hoćete vi nama pokazati žiro račun i to što treba za to pa možemo snimiti? Može, evo, može, ovaj, može, samo, samo da se naznači za porodicu Pajić, za pomoć porodicu Pajić. Može, evo, ima ovaj, najbolje ovako, jer znaš, ovo je treći, četvrta osija koja... Svi znaju, Dragutina, da je čovjek pošten, ovaj, tako da ovaj, pare propast ne mogu nigdje, što god ko dadne, to će biti sigurno. Tako da, najmanje je problem tu. To je čovjek pošten koji je proizveo dosta akcija. I... Kako ste prije? Prije ovog svega, da malo da vam ispričate. Sad je to malo duga priča. Nema veze, nema veze neka. To duga priča. Naravno ono što je za eter svakako. Pa dobro, ja, staj, ja znam, ne znam, ja sad kako bi ti to te prezentovo. Treba najbolje da ustaviš snimanje pa te objasnim, ali nebitno. Ne, veze, ne smije to mene ovaj. Znaš kako ja i supruga, kad smo suze došli smo živjeti u Modrić kao postanari. Tako smo živili od kuće do kuće, znaš, gore mi je kada ovaj, neđe budemo, ovaj, pa kuća se prodala, evo zna i on, bio sam ovdje, bio sam ovdje, znaš, naj, znaš kako, ovaj, bio sam u jednu, u drugu, u treću, promijenio sam dosta kuća, problem je uvijek to, znaš, ovaj, kuća se proda, živiš, ona se proda, eto, djeca se stekla i tako, šta ja znam, nismo, ovaj, krenuli prije, krenuli smo sad, nikad nije kasno da se krene praviti nešto, tako da, eto, odlučio sam sad da to krenem i već dugi niz godina sam. Što kaj kao postanar i nadam se da neću biti ostati čitav život. Evo, krenuo sam nešto pravi, pa... Mogu reći ja, velika je hrabrost uraditi ovo što je gospodin uradio. Da, jeste. Jeste zato što mnogi, mnogi ovaj, neće ni da počnu. Ja sam pojedinim porodicama govorio da vi nešto počnite, kupite plac pa ću vam ja pripomoći. Međutim, mnogi neće ni da počnu, kažu joj, a ićemo mi na kuponu, ali treba, treba, ako, sa platom od koliko, ja mislim, minimalno 650 maraka. 650 maraka. Radi u komunalnom, radi privatno, posle posla, znači kad dođem ovdje u 8 sati, on neđe nešto radi. Bori se, znači, jer inače sa 650 maraka... Ne mogu će živjeti, ma znam. Jest. Znam, najbolji. Tako da... Znaš kako, posla ima, ljudi zovu, ali teško je to sve postići, znaš, ono, nikad nisi kod kuće, moraš, eto, od jutra do mraka biti, ovaj, odsutan. Ustaniš, ideš, ali dobro, znaš kako, dobro je da se more rad dok je ojeđa, dobro je, nije problem nikakav, posla ima, preživi se more, što se tiče za preživit, nije problem nikakav, problem je za grad, ovaj, za napredovat, za ušparat nešto, skupo je sve, ovaj, a za preživit se more, nije problem nikakav, posla ima uvijek, svakom treba nešto uraditi, nema ljudi, nema radne snage, nestalo je tako da ovaj, posla ima, ko će raditi, posla ima, ali... Teško je nešto stvar, znaš, pošto mi moglo i troškovi su veliki, znači, ovaj, tako da... Alas, uglavnom, dobro. Ova sad kuća gdje stanujete nije na prodaju, ali tako? Nije na prodaju, ovaj, a i teško bi svejedno, ovaj, znaš kako teško je sad skup puno para od jedan put. Nego sam ja ovako vidio da je najbolje bilo ovaj, započeti nešto pa pomalo, pomalo, znaš, jer ja ne znam kad, da li hoće iko pomoć, da li neće, koliko će pomoć, ovaj. Nisam se ni nadao, međutim, je tako sam, ovaj... Riješio sam kup plac na nagovor nekih ljudi, prijatelja, šta ja znam, ajde kupi, kreni vamo tamo, bit će nešto i tako i bi, šta ja znam, zovu me ljudi, ajde hoćeš krenuti, spočeo, imaš nešto se stavao, bez bijeli su, kajde i ti nešto vamo tamo i pa sam sa ovaj uspio uzeti, pa evo i sada opet, znači, nastavljam dalje uz pomoć tih ljudi iz švajcarskih ti Nemanjića, znači, ovaj, da nije njima, ne bi mogao ja sam, još ostao i mnogo voljni prijatelja koji su mi dosta pomogli, ovaj. Na samom startu, ovaj, kad sam krenuo zakopat plac, ovaj, moj prijatelj, ovaj, on kao imaš kopanje od mene, znači odmah je to velika pomoć. Da, veliki šta plus, ja znam. Olakšanje, što bi se rekao. Više toga, ovaj, ima tu malo više ljudi koji spomogu, ja, ovaj, šta ja znam, ne znam, dao je za nabranje, dao nije, nisam ljudi ni pitao, hoćete bi da ja to reknem, neće, pa ne bi sad navodio imena, ali bit će to jednog dana objaviti sve koje šta. Ovaj. Prepoznaće se. Maja, znaju oni, ovaj, niko nije rekao da ti napiši da sam na tebi dao ljudi, dao srca. Upitao sam za ovu kuću iz razloga što evo najbitnije da se ne prodaje, čisto da ne bi završili na ulici dok se ne završi. Pa trenutno se ne prodaje, nadam se, ali prodavala se, jes, pa su odustali, pa znaš kako to ide, sad ne znam ja. To mi je najgore, ovaj, promijenio sam 4-5 kuća, tako ovaj, bude, živiš i ovaj, navikneš se malo fino ti tu i što ja znam, nekad moraš nešto i uložiti, ovaj. I ona se prodala, znači, to mi je najgore, nije ono problem ovaj, ni platu, kirivo, ovaj, ako se čovjek bori i radi, more se to ovaj, snaći čovjek, umoraš na kraj krajeva, ti ju ne htio, ovaj. Najgore kad se proda, ajde seli se, kućiš, e to mi je najgore, odloše stvari sve, ono što imaš raspade se, jedno teško je naći u određenom periodu, ali eto. Evo da vas pitam, gospodin Ignjatoviću, vi vjerujem da vidite svašta na terenu, kakva je situacija, evo kad je u pitanju opština Modrića? Pa,
situacija je da u svakom selu ima bar po jedno dvoje, koji, jedna dvije porodice kojim treba pomoć, a ovaj, stvar je što u nekim porodicama realno ne trude se, ovaj, ali baš ova porodica mi je zapala za oko zato što je čovjek vridan. Da. Pomagao sam, radio sam više i kupatila, čak smo jednoj porodici kupili kuću. Sad jednoj porodici isto radimo, sprat kuće, tu su već sredstva obezbijeđena i uz pomoć prijatelja iz Doboja, ovaj, organizacije, ovaj, iz Doboja. To će se završiti ako Bog da, tako da sad pokrećem novu akciju za ovu porodicu, da do zime, koliko toliko, ovaj, obezbijedimo, da pokušamo saliti ploču, makar. Pošto sad će cokla biti salivena i onda staje do ko zna do kada, ali ako uspjenemo, onda mogu i ploču saliti. Dok još vrijeme dozvoljava. Yes. I onda na ploču mogu ići blokovi, ne mora se zidat, ali za viška para bi se kupili blokovi, nek stoji. Ja, bitno je uzeti, neka i pa obezbijet će se. Ima ljudi koji kažu doćemo dan, dva, dosta mi ljudi rekao zidara, prijatelja, kaže čim počneš doći dan, dva. To je isto bitno, skupe su dnevnice, znači majstora ne možeš naći za 100 maraka. Da. Tako da je bitno da pokrenemo i kad se obezbijete iz sredstva, da pokrenemo akciju zidanja, na primjer jednu nedelju, da se dogovorimo, dođe nas 15-20, to zida se spratimo ništa. Da. A jeste li slučajno se obraćali opštinskoj službi? Pa nisam još uvijek, spremam se da krenem, znaš kako, šta ja znam, nisam ni znao i šta ću, ni koliko ću, ni kako ću, međutim, spremam se da krenem, zato što sam već i ja nešto obezbedio, sad imam, kad pogledaju, znaš, kaže šta tražiš, evo sad imam, znači nešto sam i ja obezbedio, znači ako budu volji, priključit će se, spremam se, ja sad baš sam to spremao se, čekao sam malo i ja, šta ja znam da se primakne, izbor da kajem iskreno, kad je to malo ljudi lakše i pomognu svi, tada hoće svi pomoći, a tako je, nima šta to je tako. Mada nisu loši, dobri su, šta ja znam, sliče, ja nemam šta reći, svi su dobri, nema govora, ali vidit ćemo šta će biti. Nadam se, Ovo nekako se najlakše uhvati za rukav kad su vrijeme izbore. Sad svi te znaju. Sad te svi znaju, to je tako, mada ne kažem, ja znaju, svi smo mi tu, mala je to sredina, pa svako svakog zna. Nije to problem nikakav, ali do duše nisam išao. Kad bi imao sreće da dođe do nekih i viših institucija. Spremam se da idem, razmišljao sam ja još neku televiziju da pozove, mada šta ja znam, Da je sreće, država je sama prepoznala, imaju tu institucije, znaju oni svi, ali... Pa dobro, ne znam. Za uše, ma ne znaju mnogi, ali... Sad će vi tu poznati, sad će doći to do svakog i možda neko nije ni znao. Ja, pa dobro. I pogotovo da počneš nešto, jer teško da će sad neko tebi samo... Znaš kako, ma ja... Da se boriš, neko uplati, ne znam, nija vlada, neko uplati 10-20 iljada, da se jedan dio uradi, opština 5 iljada, koliko može. Da. Vidit ćemo što kao. Dobri ljudi, hvala Bogu. Dobre, najbitnije, dosta dobri ljudi, more dosta doprinijeti, mogu i prenijeti negdje kome treba. Ima ljudi koji možda vjerojatno pomogao, ne znaju, kad zna, hoće pomoć, šta ja znam. Vidit ćemo, nadam se, spremam se da idem i uopšte da vidim šta oni mogu, šta ja znam, koliko mogu, koliko imaju volje, to ćemo vidjeti. Neka, nisam ja, u svakom slučaju imam tih slučaja dosta. Mnogi što traže pomoći, pa sad, šta ja znam, ali mislim da sam među prioritetima po broju članova, maloljetni, trebalo bi da iziđu susret, sad vidit ćemo šta će biti. Hvala se da će se šta prije završiti kuća. Ma ja, bit će sine, bitno smo nju počeli. Pa jes. Bitno da ste vi započeli, a... Krenuli smo, pa bit će. Ja čak mislim da bi ta kuća mogla biti ubrzo i završena. Kako ste krenuli? Mutra smo već zabetonirali. Kako? Zabetonirali smo već unutra. E ono što je najbitnije. Udarili smo temelj, da imamo na čem graditi. Evo opet da se na vas, da se osvrnem i na vas, gospodine Ignjatoviću, vi dakle ne djelujete samo na teritoriji opštine Modriča, nego i van? Pa Modriča i okolina, Pritar, Gradačac, Šamac, Vukosavlje, Odžak. Išao sam i u Doboj, u Srbac, u Derventu, ali zbog skupog goriva i... Čak mi je prisjelo i zbog kazni, što ja idem pomognem pa dobijem kaznu što mi je u crkvi svjetlo prema Doboju i tako. Ima svega na terenu. Jeste. Ovo, okolina Modriče, to da, pomagao sam i u Gradašcu, i u Odžaku, i u Derventi, u Vukosavlju.
i Modrić najviše. Ono što je najbitnije, evo sad da vas ovako pitam, kada neko želi da pomogne, evo nevezano i za ovaj slučaj, je li prikupljate vi novčana sredstva za, da uputite naravno tim najugroženijim porodicama? Pa da, dosta mi Svijeta dao neku donaciju koju mimo bilo kakve akcije i onda ja dao kupiti plastenik, dao kupiti hrani, naprijed protekli mjesec dana sam uz pomoć marketa, roboti i uz pomoć dobrih ljudi uspio smo skupiti oko 20 paketa hrane i još jedna porodica dala 450 eura, 30 paketa hrane smo podijelili za mjesec dana. Uh-huh. Gdje naprijed spada i porodica Pajić kojim tako više članih porodica i gdje su bolesti. Uh-huh. Ljudi moji, ja vam želim puno sreće da taj projekat, jeli, dokrajčite do kraja, što bi se reklo, da uselite u vašu novu kuću. Naravno, ja vjerujem da će nakon objave ovog apela da će biti tu, da će tu biti pozitivni vijesti. Naravno, ja ću vas opet posjetiti, evo da čisto onako da sumiramo. Da vidimo i malo išta. Naravno, naravno. Živi, zdravi bili, pa se vidimo opet. I ti isto. Da li bi otišli na plaću? Na plaćama vi sa Kiriju. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.